Mora, možeš. Dobro, da napunio se naše vikice. Pa situacija u Srbiji je i dalje alarmantna, i dalje postoje kritična mesta koje moramo da branimo svim silama, pa opština Ćuprija šalje sve raspoložive resurse u Smederevo kako ne bi došlo do katastrofe. Sve ove džakove koje smo pakovali moramo hitno da spakujemo u kamionu šlepere i da pošaljemo u što većim količinama tamo kako bismo predupredili dalje izlivanje, dalje poplave koje su zadesile našu državu. U našoj lokalnoj samoupravi, da li u našem gradu, u našoj opštini, sve u redu? Pa u našoj opštini se situacija smiruje, Morava se vratila u minor, Ravanica takođe, tako da sa tog aspekta situacija je stabilna, međutim potrebno je da se stabilizuje vodosnabdevanje, potrebno je da izvršimo dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju površina kako bismo sprečili zaraze ili neke epidemije koje bi mogle da se rašire zbog svih ovih poplava. Voda nije čista, ona je prolazila i kroz septičke jame i kroz mnoga zagađena područja, kroz deponije, zato moramo da krenemo na tu drugu fazu odbrane, a to je odbrana od epidemije, od zaraza. Još jednom, gospodine Paunoviću, kakva je preporuka za naše sugrađane? Da li da prate našu lokalnu televiziju i sve one informacije kojim šalje lokalna samouprava i odgovarajuće službe? Građani moraju obavezno da prate lokalnu televiziju, jer lokalna televizija prenosi sve aktualne informacije i obaveštenja koje stižu od štaba za vanredne situacije. Štab sve svoje preporuke, zaključke i naredbe objavljuje preko lokalne televizije, tako da građani mogu da budu na taj način informisani o događanjima. Mogu takođe da budu obavešteni preko opštinskog sajta ili preko društvenih mreža, ali naravno preko zvaničnih strana na društvenim mrežama, a postoje i one stranice koje koriste nažalost ovu ovakvu situaciju da bi stvorili neke zloupotrebe ili da bi iskoristili zarad neke političke koristi, što je veoma loše. Bilo je, nije trenutak. Tako je, apsolutno nije trenutak. Nije trenutak da se koristi ovakva vanredna situacija da bi se stvarala panika u narodu ili da bi se podrivao rad opštinskog štaba za vanredne situacije, koji je pokazao izuzetno veliki profesionalizam u ovoj vanrednoj situaciji, koji je branio dve velike reke i uspeo da odbrani grad na sve moguće načine, tako što je angažovao sve resurse, sve ljude, pozivao građane, organizovao i sprečio veće katastrofe, tako da Ćuprija je jedna od opština, možda i jedina u okrugu, koja je uspela da se odbrani. Imali smo i sreće, a bili smo i dobro organizovani, je li tako? Bili smo dobro organizovani, imali smo i možda i malo sreće u nekom delu, međutim bili smo spremni da branimo sva kritična mesta i kad je Morava bila u pitanju, naše ekipe su dežurale cele noći, svi mi iz štaba smo cele noći bili budni, odnosno to je bilo nekoliko noći, i dežurali, obilazili nasipe, obilazili kritična mesta, obilazili sva ona mesta za koje su nam stizale prijave građana. Bilo je dosta lažnih prijava. Bilo je prijava da su pucale brane, da su se rušili nasipi, da su poplavljena određena područja. Mi smo interventno i hitno odlazili svuda. Odmah smo angažovali mehanizaciju, kamione, ali to su, nažalost, kažem, bile lažne prijave i to je loše da se koriste ovakve situacije za takve neke stvari. Uglavnom možemo da kažemo da je opasnost od plavljenja naše opštine prošla. Opasnost od plavljenja u ovom trenutku je prošla, nikad ne znamo da li mogu da krenu nove kiše i da dođe do novih bujica, ali u ovom trenutku situacija je stabilna što se tiče plavljenja, ali ostaju neke druge stvari koje moraju da se urede i stabilizuju da bi se izašlo iz ove vanredne situacije.